Iako su u prošlom kolu Valjevu poraženi u neizvesnoj završnici od metalca, košarkaši Pirota shvatili su da mogu ravnopravno da se nose sa svim rivalima u košarkaškoj ligi Srbije. Sutra u Pirotu gostuje odlična ekipa Dinamika iz Beograda, a trener Pirota Marko Spasić najavljaju Juriš na drugu prvenstvenu pobedu. Znači i Aba 2 ligu su igrali i dosta dobrih igrača je prošlo kroz dinamik. Oni su sastavljeni sa perspektivnim mladim igračima koji se spremaju za velike evropsku scenu i za velike velike utakmice da kažem prvo i osnovno je njihovo, njihova tranzicija koju trebamo da zaustavimo, veliki broj šuteva za tri poena, skok u napadu, pa posle sve ostalo. Imamo mi u skautingu, smo odradili, znamo gde nam, gde nam preti najveća opasnost. mi smo, kao što ste videli, u Valjevu pojačeni za Mladena Pantića na poziciji pet, jedan iskusni igrač koji se već u prvom kolu, u prvom, utakmici bez, bez treninga faktički uradio dosta dobrih stvari. Nadamo se da će iz utakmice biti sve bolji i bolji i da će nam dati potpunu tu dubinu u napadu što nam je bila preko potrebna. Nevolje trenera u Spasiću zada je povreda playmakera Nikole Đonlića. Svi ostali su spremni za meč. Želnić ima povredu lakta na terapijama, je, još, još nije sigurno da li će moći da nastupi sutra na, na utakmici. Lekari i fizioterapeuti rade da daju sve od sebe da, da bude u sastavu. Znamo da nam je Nikola jedan veoma bitan igrač i da, da je na poziciji jedan, da je dodatnu oštrinu u napadu, probojnost, ali dobro, da kažem, znači idemo, spremamo se da igramo i sa njim i bez njega, tako da na sve, na sve odluke smo spremni, tako da se nadam nadamo da će i ostali igrači, igrači koji su na tim pozicijama odigrati još bolje ako ono budu u sastavu, tako da, da, ne, da se osesti njegovo neprisustvo, kažem. Nažalost, i susre treće kola Košarkaške lige Srbije, Piro Dinamik igraće se bez prisustva publike. Meč u Hali Kej počinje sutra u 19.30 uz direktan prenos na televiziji Pirot.